Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, sreda je nešto pre 19 sati, vreme za još jedan rebus. Večeras su moji i vaši gosti profesor Dragan Todorović sa Filozofskog fakulteta u Nišu, sociolog, i profesor Slaviša Kovačević sa Pravnog fakulteta u Nišu, da kažemo politikolog. Dobro večer i hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Dobro večer. Hvala na pozivu. Govorit ćemo tema, kao što je mnogima ovako približno jasno kada vide goste, je trenutno stanje u Srbiji, a pogotovo znači ovde u Nišu. Sociološko, politikološko, ekonomsko. Šta je to što izaziva takvu situaciju u našem društvu? Iz ugla sociologa, kako sam vas najavljivao, gospodine Todoroviću, šta najviše muči ovde prosečnog Nišlija krajem ove 2013. godine? Pa možda u Nišu pre i više nego u nekim drugim gradovima, ali verovatno isto ono što muči i sve ostale građane Srbije, a to je u ekonomskom smislu besparica, siromaštvo, a u, da kažem, duhovnom, kulturnom smislu osjećaj besciljnosti i bez perspektivnosti. Kad se te dve stvari spoje, teško je moguće govoriti o, ili makar očekivati prosperitet, o kome se doduše na medijima prilično govori kao nečemu što nas gotovo čeka iza ćoška, samo nikako da dođemo do te situacije. Dakle, nije ništa posebno ni bolje ni gore od ostatka Srbije i to jeste najveći problem. Bilo bi lepo i bilo bi sjajno kad bi Niš bio jedini problem. Ajde onda svi da se udružimo pa da pomognemo Nišu da mu bude bolje, ali nije problem u Nišu. Negde mora da se krene. Svako od svoje kuće treba da krene. U svakom slučaju slažem se, neka o perspektivi Nišlija brinu oni koji treba da brinu u Nišu o tome. Sociolozi nisu u toj situaciji da rešavaju probleme, ali jesu sa pozicije da konstatuju stanje i da pokušaju da u skladu sa svojom profesijom daju odgovor na pitanje kakva je uzročno-posljedična veza onog što se zbiva danas u Srbiji, u malo širem kontekstu danas na Balkanu i u Evropi. Znate kako, mi nismo nikakve kutije koje se onako pomiluju ili protrljuju, pa iz nas da treba, i ne treba da očekujete od nas konačne odgovore večeras, niti je to, ako sam dobro razumeo, suština ove emisije. Ali jeste otvaranje rasprave. Jednog zdravog kritičkog razgovora o svemu onom što nam se zbiva. Da li će to imati ko da posluša, osim običnih ljudi koji će slušati, ali teško da će biti u situaciji da nešto menje, odnosno da utiču, to je već drugo pitanje. Mislim da je suštinski problem Srbije danas, pa i Niša, problem modernizacije. To je vrlo često rabljen termin. Modernizacija u kom? Modernizacija u svakom pogledu. Svakom pogledu, da. Dakle, nešto što se vrlo često uzima u usta kad se govori o sadašnjosti i budućnosti, a vrlo malo se zna o njemu. Ja kao sociolog bih mogao... Kada kažete modernizacija, ne mešamo to sa globalizacijom? Ne. Modernizacija je kao jedan sveopšti proces poboljšanja stanja u kojem se nalazi nacija, ali tako dalje. E sad, svi mi hoćemo da kažemo kako jesmo na tom putu, ali vrlo malo znamo šta znači taj pojam, odnosno koliko mi učestvujemo u nečemu što se zove modernizacija. Dok su, ne znam, na temeljima engleske i francuske buržoaske revolucije, ili tako, zapadni narodi, mnogo vekova pre nas ušli u taj proces, realno, sociološki govoreći, ne moraju svi da se slože s ovim što ću reći, istinska modernizacija u Srbiji počinje tek od prilike iza Drugog svetskog rata, u tom prokazanom socijalističkom sistemu. Po prvi put, država, dakle, neko ko vodi jednu zemlju, istinski se suočava sa problema tadašnjima, a to su, na primjer, bili nezaposlenost, siromaštvo, nepismenost i tako dalje. Vi, ako hoćete pošteno, u ustavnim načelima socijalističke Jugoslavije ste imali ucrtano pitanje rodne ravnopravnosti, u što se sad svi kune i dobiju silne novce da afirmišu takva pitanja. To ste tada u tom trenutku sve imali. Šta se dešava nakon toga? Sa raspadom bivše Jugoslavije, moramo ovakav istorijski put malo da bismo znali o čemu se priča. Mi zapravo odbacujemo sve tekovine socijalističke modernizacije takva kakva je bila
ništa ne važi, sve počinje ponovo sa nama, sve počinje iznova i okrećemo se nekim novim pojavama koje kao da se po prvi put dešavaju u društvu u kojem živimo. Dakle, mi nemamo jedan tok, mi nemamo jedan pravac, mi nemamo jedan kontinuitet iza koga bismo se zaklonili kao i za kišobrana, kao što to važi za neke druge naprednije narade. Gospodine Kovačeviću, da li mislite da je, da kažemo, možemo da kažemo, ovo propadanje, da kažemo, donekle i narode, i normi, i tih socijalnih vrednosti u našem narodu, ima veze, naravno da ima veze i sa istorijski ide nekim periodom, ali je nekako vezano više za kada posmatramo zadnjih 20-30 godina. Da li ima veze sa politikom? Svakako da ima. I gde su koreni po vama? Pa naravno da ima veze sa politikom. Ovo što se dešava zadnjih 20-30 godina, to se dešava pod uticajem dva procesa. Jedan proces je ono što je začeto, a što nije bilo toliko izraženo, što nije bilo vidljivo, što je začeto još mnogo ranije i što je pripremljeno. A drugo je ono što se desilo u toku samog tog procesa previranja, gde ste imali jedan potpuni bezvazdušni prostor i u vrednosnom i u pravnom i u političkom smislu, gde ste prosto ljude prepustili da se snalaze u postojećim okolnostima uz jednu vlast koja očigledno se nije snašla u svemu tome. Kolega je otvorio neka pitanja govoreći o nekim značajnim doprinosima tog socijalističkog perioda. Mi u stvari nemamo taj pozitivni pojam tradicije. Pa, mi stalno počinjemo od početka. Znači, mi smo 45. godine počinjali od početka. Pa smo onda posle raspada rekli sad počinjemo od početka. Dakle, i sad opet nemamo nekog početka počinjenja. Jeste, uvek. Znači, svaka vlast koja dođe počinje od početka. Znate, to je sada jedan drugi, to je sada više, to je sada više psihološki problem i onako kako političke elite doživljavaju svoju ulogu u tome. Ali kada govorimo o tom prvom procesu koji je začeo mnogo ranije, dakle, gde su sada posledice vidljive, to je taj period, pa ako hoćete, i druge Jugoslavije, prve Jugoslavije. Kolega je govorio, dakle, taj period sigurno ima neke svoje pozitivne strane, međutim, tu su postojale neke stvari koje mi još uvek nismo svesni. Dakle, ta tvorevina druga Jugoslavije ili uopšte ideja Jugoslavije, ona je bila sazdana na... Kažete druga Jugoslavije, to je posle drugog svjetskog rata. Znači, imate prvo posle prvog, drugog... Socijal-komunistička Jugoslavija, odnosno Brozova Jugoslavija. Dakle, ona je prosto svoj integritet održavala takozvanim promenljivim činiocima u međunarodno-političkom smislu. Dakle, mi možemo govoriti, dakle, svako vreme ima svoje dobre i loše strane. I dobro bi bilo da smo mi iz tog perioda izvukli pouke, odnosno da smo se kritički odnosili prema nekim stvarima i da smo to... I tako dalje. Mi sada imamo, recimo, taj jedan vapaj za tim prošlim vremenima koji ja nazivam sindrom autoritarne nostalgije za nekim vremenom koje je prošlo. I to je naš problem u odnosu na istoriju i tradiciju. Mi ono što je po prirodi, po biti stvari promenljivo u društvenim istorijskim procesima, mi ga okamenjujemo, mi ga zamrzavamo, mi ga dogmatizujemo i obrnuto. Dakle, ono što jeste po prirodi stvari nepromenljivo, mi ga shvatamo tako idealistički, fatalistički. Tako da, znate, mi moramo prvo... Kad pomenete tu nostalgiju, vaš kolega kaže napredak, usavršavanje, tako? Da. Dakle, a mi sad se pomenjemo nostalgiju. Hoćemo napred, a pomenjemo nostalgiju. Ali pazite, hoćemo znate, i napred i nazad. Znate u kom smislu? Kolega je govorio o jednom tehničkom aspektu modernizacije. I to vreme je takođe, to je jedna dobra strana. Drugo, vi ste u to vreme imali jednu jako pozitivnu socijalnu pokretljivost. Dakle, imali ste tu takozvanu socijalnu komponentu
države, politike i tako dalje. Međutim, u jednom trenutku ta socijalna komponenta više nije mogla da funkcioniše, jer ekonomija ne može puno da trpi. Vi ako nemate fondove za socijalne, vi ne možete i tako dalje. Prema tome, mi pokušavamo, mi sada govorimo kako je nekad bilo stabilno. I stalno se osvrćemo na to vreme, a u stvari nismo sposobni da ovovremeno reagujemo, da se okrenemo od tog perioda. Jer pazite, tu nostalgiju koju spominjem, sad mi to sad pade na pamet. Znate, ona je u sve pozitivne koji su bili, naravno bilo je i onih negativnih, jer pazite, bilo je više negativnih, jer ta država da je bila dobro ustrojena, ona se ne bi na tako brutalan način raspala. Da. To je prosto činjenica i tako dalje, ali prosto mi inače, i ne samo za to, nego i za kasnije što nam se događa i sada, imamo jednu pojednostavljenu ili krivu percepciju ili krivo shvatanje uzročnosti ili određenosti onoga što nam se dogodilo i zbog čega nam se dogodilo. Znate, mi se bavimo istorijom, bavimo se nečim što ne možemo promeniti, umjesto da se bavimo sadašnjošću i budućnostju koliko možemo u tom smislu. Tako da to je sve to nasljeđe i to je jedna prosto dezorijentacija u kojoj se mi nalazimo. A sa druge strane, političke elite, i nadam se da će to biti jedno posebno pitanje, to je prosto jedna tema u kojoj treba više pažnje da se posveti. Političke elite koje su očigledno u krizi, istorija Srbije jeste u stvari istorija krize političkih elita, jer mi je nikad nismo imali. Da pobegnemo malo sad od te istorije, da se vratimo u sadašnjost. Gospodine Todoroviću, šta je sa sistemom vrednosti, šta je sa moralom? Nekako posrćemo upravo u tim segmentima. Muče nas ozbiljne muke, u ozbiljnim smo problemima, hoćemo da damo odgovor, a poneki put se zapletemo zato što je toliko problema da evo sad mi pokušavamo da damo jednu genezu krize u kojoj se nalazimo i teško je dati taj odgovor. Ali ako zaista hoćemo da malo pojednostavimo stvari zbog ljudi koji nas slušaju, da to koliko toliko nešto bude prihvatljivo i razumljivo. Dakle, dve grupe problema treba da budu rešene. Jedna su, da kažem, tipično ekonomski problemi. Znači, razgovor o nečemu što sad pričamo. Nema para. Šta to treba da se desi da Srbija bude država blagostanja kao što je možda nekad bila pre 50 i više godina? Pitanje da li je bila ikada, ali dobro. Ali da kažemo da jeste bila. Dakle, to je tipični ekonomski problem. Međutim, ono što u ozbiljnoj raspravi nikako ne treba gubiti iz vida. Država blagostanja nije samo zasnovana na takozvanom finansijskom bogatstvu, nego država blagostanja podrazumeva jednu svest o postojanju takozvanog socijalnog kapitala, društvenog kapitala, poverenja u društvene vrednosti. E, to je ono čega nema u Srbiji. U Srbiji, koliko dakle, nema. Dugo ga nema? Kad je to počelo da nestaje? Pa počelo je da nestaje onog trenutka kad smo počeli da živimo u sistemu u kojem živimo. Mi živimo u sistemu kapitalizma, otprilike možda ne na nivou prvobitne akumulacije kapitala, ali to baš za nešto za nas i možda i nije najbitnije, da li je baš prvobitni ili nije prvobitni. Ono što mi živimo danas u Srbiji, to je društveni sistem. Ako to imamo u vidu, onda mnoge stvari postaju jasne. Tom kapitalizmu, o kojem sad ja govorim, odnosno krstim ga imenom prvobitne akumulacije kapitala. Znači mi smo negde sad izašli tek iz feudalizma. Da, mi ne govorimo o kapitalizmu švedske, finske, bogatih severnoevropskih zemalja. Mi ne govorimo o kapitalizmu sa dobrim i lepim likom, kakav negde postoji u Evropi. Mi ne govorimo o takvom kapitalizmu. Mi govorimo o kapitalizmu kome suštinski nije u interesu prosperitet jednog društva u kome on postoji. Šta mi nemamo u ovoj zemlji? Mi nemamo koheziju, socijalnu koheziju, mi nemamo poverenje. Mi imamo ljude koji jedni drugima ne veruju, a u nastavku ne veruju institucijama koje ih predstavljaju. Mi imamo kapitalizam koji je baziran na čemu? Baziran je na neprestanoj reprodukciji rezervne armije snage koja treba da bude neprestano nesigurna u svoj položaj. Mislite na posao i na običnu radnu stranu? Posao, naravno, apsolutno. Tom i takvom društvenom uređenju u kojem mi sada živimo nije interes da ima stabilno tržište, ekonomiju, regulisane radne odnose itd. Zato
pošto već mu to nije... Znači, bitna mu je samo jeftina radna snaga. Apsolutno tako. Reprodukcija rezervne armije snage koja je u neprestanom strahu da će da izgubi ono malo što ima, odnosno da na osnovu toga prihvati da radi za što manje dnevnice. Prema tome, ako to znamo, nemojmo da se čudimo šta nam se zbiva i zašto nam se zbiva. Pa mi ne živimo u socijalizmu na koga se samo malo tako počeo razgovor, mada nije poenta tog razgovora bila u tome. Toga nema. Niti živimo, još jednom kažemo, u bogatom, lepom kapitalizmu koji vodi računa o ljudskim pravima, o siromašnima, o bespravljenima, o deci, majkama, studentima i učenicima. Kad gledamo tako jedno društvo o kome pričate, jer tu postoje klase. Znači, postoje kapitalisti. Postoje klase kao i u svakom društvu, samo što postoje izvitoperene klase, odnosno izvitoperene sistemi vrednosti u kojima pojedine klase nikada ne bi mogle da budu, a pojedine, kao što vi kažete, sada nestaju. Nema one srednje klase, jednostavno se izgubila. A o čemu mi govorimo? O kakvim mi klasama? Govorimo o klasama kapitalista. Da, ostalo su radnici. Polako, znači o klasi kapitalista, o klasi, da kažemo, o klerikalnoj klasi, dakle o sveštenstvu i ne znam, svim onim koji žive od religije u religiji. Govorimo o klasi estradnih umetnosti i kriminalaca. Govorimo o klasi u najboljem slučaju državnih činovnika i govorimo o armiji obespravljenih i nezaposlenih ljudi. To su klase u Srbiji danas. Tako je. Mi ne govorimo o klasama tipa kao što su pre 50 godina naši očevi govorili o srednjoj klasi, visokoj klasi i radničkoj klasi. Nema toga više. Prema tome, to je stvarnost Srbije u kojoj mi živimo. Ako to znamo, onda možemo da razgovaramo gde se nalazimo i koje su nam perspektive. Tako je. Mene kao sociologa manje interesuju te ekonomske komponente, zato što prosto to ne... Ali me interesuju sve one komponente koje u zaleđine ekonomije stoje i koje mogu vrlo jako i brzo da potpomognu dobre procese koji se zbivaju. Tih komponenti nema. Evo, što to znači imati poverenje, imati društvenu koheziju? Imati, dakle, jednog normalnog stanovnika, zemlje, grada, kako god hoćete, koji je spreman da uradi šta? Naprimjer, da učestvuje u radu i životu različitih građanskih grupa, da volontira, da bude spreman da bude donator, naprimjer, kao što sad svi uveliko govorimo, organa, da bi nekom bilo bolje, da pomogne strancu i onom kome je pomoć potrebna ili nemoćna. Da li vi imate neku sve zajedništvo, koheziju, što kažete, privlačenje? Mi imamo ljude koji jednostavno u najboljem slučaju mogu da veruju eventualno rodbini, to jest roditeljima, rodbini i eventualno ako ih ima najbližim prijateljima. O čemu mi govorimo? Pa to nije društvo koje treba da porodi modernizaciju. To društvo ne može da, takvo društvo ne može da porodi modernizaciju. De sistem vrednosti? Pa to je sistem vrednosti. Ako kažemo da imamo siromašne ljude, a imamo siromašne ljude u zemlji Srbije u kojoj živimo i u gradu Nišu u kojem živimo, koji su sistemi vrednosti kojim se rukovode siromašne ljude? To su nekritička poslušnost i pokornost vladajućim slojima koji se nazivaju elitama. Elite. Znate šta je elita u teoriji, jel tako? Danas Srbiju ne vode elite. Danas Srbiju vode političari. Koji su s jedne strane, mislim da neću preterati ako to kažem, ubeđeni da je narodu koji ih je doveo na tu, odnosno nekakvim glasanjem, davanjem nekakvih glasova, doveo na poziciju na koje se nalaze, koji su svesni, koji su ubeđeni da nisu dužni narodu ništa i istovremeno imate narod koji je ubeđen da je elita koja ga vodi je došla prevarom na taj položaj. Ako mi takvu situaciju imamo, a takvu imamo u Srbiji danas, o čemu mi možemo da razgovaramo onda? Dakle, ozbiljno sučeljavanje sa realnim problemima, još jednom kažem, na početku sam to rekao pa da se ne ponavljam, nije samo ekonomija, nego jedan sistem društvenih vrednosti, društvene kohezije u sociologiji bi rekli socijalnog kapitala. To je ono što nema u Srbiji, čega nema u Srbiji i što ne može da bude podstrek ekonomiji u kojoj se sve konimo. Sve Kovačević? Da, to je, ja samo hoću da se nastavim, da nastavim da kažem da nama treba jedno razvijeno građansko društvo, jer ne zaboravite da je građansko društvo mesto odakle sve počinje i tako dalje. Pa građansko društvo je izvor vlasti, ako hoćete, u smislu da je građansko društvo mesto gde se određuju neki kriterijumi kako da se bira vlast. Apropo ovih ekonomskih stvari, dakle, jasno je svima da mi živimo u jednom siromašnom, zapuštenom, neuređenom društvu i da bez ekonomske razvijenosti, bez te
da kažem, radne etike koja je opet odrednica društva, mi ne možemo dalje da idemo. Mi sada gutamo razne senzacije, recimo sa tim stranim investicijama. Sad to moram da spomenem. Elementarna je stvar da strani kapital ovde ne ulazi da bi razvijao Srbiju, već da bi uvećao profit. I molim vas, uzmite samo kolike su plate naših radnika koje, evo, juru uzmite, sad mi to pada na pamet, pošto je to tu. I da li je sad to taj standard koji smo mi očekivali? Hoću da kažem da mi ovde sada imamo i u društvu jedno stanje apatičnosti zato što smo mnogo očekivali, a malo smo dobili. Dakle, ono što je između očekivanja i postignuća, to je jedan veliki raskorak. I sada se i to društvo o kome govori kolega nalazi u jednom stanju anomičnosti sa krizom vrednosti. Pazite, ako sada istražujete koje su to vrednosti u Srbiji koje se cene, znate, vi ćete vidjeti jedno šarenilo, znate, jednu vrednostnu mapu gde svako ima neki svoj sistem vrednosti. A ono što fali jeste da mi imamo jednu saglasnost, nešto što je nesporno oko osnovnih i neupitnih, nespornih vrednosti koje moraju da čine. Znači, mi sada svi govorimo o tranziciji, znate, i svi očekujemo sad nešto negde da se... Prelazimo negde, gde to prelazimo, kao da stojimo nekako u mjestu. A u stvari mi moramo, očigledno je da ne možemo više u novim okolnostima, po starim navikama i shvatanjima. Mi moramo prvo da načinimo da prođemo sami kroz ličnu tranziciju, da sami sebe preispitamo, jer svoju odgovornost da bismo uopšte mogli da idemo dalje. Znate, mi smo društvo, zbog razorenog društva, građanskog društva, kolega je govorio o socijalnom kapitalu, mi prosto smo izgubili najelementarnije građanske vrline bez kojih vi ne možete da imate iole zdravo društvo. Sve ja to vidim, ali sve to nekako kod vas i kod kolege mnogo crno. Ima li negde nekog svetla na kraju nekog tunela tamo? Ima li šanse? Kako da pomognemo sami sebi? Vi kažete da moramo da shvatimo sami sebe pa da idemo napred. Kako to ide? Postoji li neki šablon? Gde su te zemlje koje su iz istočne Evrope prešle sad u Evropsku uniju, idu nekako napred? Pazite, i one su verovatno bile u tom očaju i morala i sistema. Srbija je nešto drugo u odnosu na sve tranzicione zemlje. Ona je možda od tog tranzicionog procesa, tog talasa, možda i najveći gubitnik, zato što je Srbija izašla iz raspada države i građanskog rata, ekonomske krize, siromaštva, izopštenosti iz međunarodnih odnosa, sankcija i tako dalje. To je, teško je povratiti poverenje u međunarodnom smislu, dovesti kapital i tako dalje. Prema tome, Srbija jeste, ne može se svrstati. Dakle, ona je zaista možda i najveći gubitnik u svim tim tranzicionim procesima, ne samo zbog toga, zbog ovoga o čemu smo govorili, nego Srbija se suočava sa jednim pitanjem sa kojim se nije suočila nijedna druga država, to je pitanje državne celovitosti. Dakle, mi smo i dalje u nekom procesu koji se već nazire kako će se završiti, ali mi smo toliko vremena izgubili pokušavajući da zadržimo i da zaustavimo ono što je nezaustavljivo i tako dalje. Prema tome, naravno da, znate... Mislite na Kosovo? Da. Bez obzira u kakvom smo mi stanju i bez obzira kako uvek postoji to nešto što se naziva i u psihologiji i ostalo, što se zove taj vitalni nagon, koji jednog trenutka mora. Samo, znate, to mora da... Ljudi mora da se pokrenu, znači mi moramo da se organizujemo, mi moramo da se... da menjamo kriterijume, mi moramo da se prosto da se okrećemo ka sadašnjosti i budućnosti. Znači, to je nešto, ako smo stalno u prošlosti, onda od toga nema, jer mi istorijske aporije ne možemo ispraviti, mi moramo jednostavno da pođemo sebe i da radimo na sebi, da pokušamo i kroz institucije da vratimo autonomiju i kompetenciju institucija koje su odgovorne za proces vaspitanja, obrazovanja, socijalizacije, jer naše institucije školskog sistema, porodice i ostale su
potpuno zakazale u tom procesu prenošenja validnih, pravih, kulturnih vrednosti koje treba da usvoji svaki mladi čovjek da bi mogao da se opremi. Naravno da ti procesi lako je promeniti institucije, ustav i tako dalje, ali ono što se tiče promene svesti, promene kulture i ekonomske kulture, političke kulture, to je dugotrajniji proces i nažalost ono što se izgrađivalo i učvršćivalo u jednom dužem vremenskom periodu na zapadu, mi to sada pokušavamo za jedan kratak vremenski period da... Hvala, idemo na kratku marketinšku pauzu pa se vraćamo u studiju. Ostanite sa nama, a posle reklama moćete da postavite pitanje našim gostima na telefone koji će biti istaknuti na ekranu ukoliko vas nešto interesuje. Izvolite, ostanite sa nama i budite, sačekajte nastavak emisije. Evo nas nazad u studiju, nastavljamo priču. Gospodine Kovačeviću, dotakli smo i školstvo i probleme u sistemu školstva. Pa ne samo školstvo, nego i sve druge institucije koje su zadužene da prenesu neki sistem vrednosti, neka znanja, umeća i tako dalje, su otprilike zakazala. Znate, ono kad dođe do krize, onda to nije samo parcijalno, nego to za... I znate, kad dođe do problema u obrazovnim institucijama, onda tu znači da treba ozbiljno da sednemo i da se preispitamo, znate. Mi sada se postavlja pitanje kako naši mladi stiču pogled na svakodnevni život, na stvarnost, kako obrazuju sistem vrednosti, koji su im uzori, na osnovu kojih kriterijuma oni biraju te svoje uzore. Vi ćete vidjeti da je to jedan stihijski proces, da ni porodica ne zna da odgovori na izazove koje školski sistem također, znate, školski sistem nažalost ne vaspitava u tom smislu da stvara vrednosti. Školski sistem je usmeren samo na stvaranje sistem od učenika i studenata banke podataka bez mogućnosti da oni imaju jedan zdrav sistem vrednosti, kad već o tome pričamo, koji treba da bude orijentir za određeni način života koji je poželjan za jedno društvo koje treba da bude funkcionalno, znate. I školske institucije su, da kažem, otisak društva u kome se nalaze i tako da je to i ljudi koji tamo rade su, evo sada da kažem, materijalno nezadovoljni sa platama, ne znam, sa materijalno-tehničkim sredstvima država nema novac da finansira sve to i znate kakve su i plate u prosveti. Uzmite od predškolskog preko osnovnoškolskog, srednjoškolskog do visokoškolskog obrazovanja, da vi danas imate ljude koji nemaju nikakvu kvalifikaciju ni profesiju, a koji imaju, ne zna se odakle, veoma visoke mesečne prihode i tako dalje, da jedan, recimo, profesor, redovni profesor univerziteta od države dobije, ja mislim, negde oko 80.000 platu. Redovni profesor, recimo. Docent ima 75.000 od države platu. U srednjoj školi, kako se to kreće, od 40.000-50.000, jedan bankarski činovnik ima veću platu i tako dalje. Prema tome, znate, ljudi su jako nezadovoljni i onda su i oni koji prenose znanja, vrednosti i tako dalje, su se upleli u te stihijske krizne okolnosti i sami nisu znali da se izvuku i onda su podlegli ono što prolazi, znate, i tako dalje. Prema tome... Idemo od danas do sutra. Od danas do sutra. Gospodine Todoroviću, sistem, recite mi kako je, vi ste dugo u školstvu, znanje koje danas stiču studenti, pošto radite na fakultetu, i nekad, može li da se uporedi, da li je to isto, ili ima razlike? Ako ima, zašto ima? Evo, krenut ću prvo s jednim primjerom, nedavnim, skorašnjim, ne sa univerziteta, nego iz medija, vezani su za srednje škole, a to je zahtev, ako sam dobro zapamtio, Udruženja nastavnika u Srbiji za poništavanjem vrednovanja Vukove diplome prilikom upisa na fakultet. Eto, to je lep primjer. Mene taj, iznenadio me priču kad sam to čuo. Zašto? Iznenadio me ne zato što se to traže,
nego zato što niko ne postavlja problem drugačije. Zašto neko nije rekao? Hajde da promenimo sve ono što čini do toga, dovodi do toga da svako ko upiše dakle, srednju školu na kraju završi sa Vukovom diplomom. Tako ispada. Zašto bismo umalovažili vrednost Vukove diplome koja je decenijama bila parametar uspešnosti u obrazovanju? Dakle, mi uvek izvrćemo problem. Mi uvek govorimo o konačnim posledicama, a nikako da govorimo o uzrocima. Jeste, Slaviša lepo kaže, nismo mi najpametniji što to kažemo. Mnogo toga nam se na malom prostoru skupilo da treba da bude rešeno. Mnogo toga. Zaista, u 20 godina haosa kroz koji smo prošli, mi smo ipak generacije koje se vrlo dobro osjećamo i onog pre toga i onog što nas ovih posljednjih 20 Tako. Godina prati. Ali to nikada nije izgovor da se neke stvari ne menjaju i poboljšaju. Vi me pitate za studente danas i uopšte za učenje i znanje nekada i sada. Pazite, najlakše reći da su studenti ili učenici sad, ne znam, lenji, krivi, nezainteresovani i tako dalje. Uvek je lako u drugima prepoznati krivca. Međutim, i ta deca su lakmus papir stanja i društva u kojem mi sada živimo. Šta se zapravo zbiva 20 godina da vi možete tako lagano da prolazite kroz nešto što se zove sistem obrazovanja i da automatski onda sad očekujete da se na nivou fakulteta neke stvari rešavaju? Ne mogu da se rešavaju na nivou fakulteta. Najmanje gde treba da se rešavaju? Treba da se rešavaju upravo na da kažem, opštim nivoima, na nivou... Pazite, ono što Srbiju prati sve vreme, ja sam zato krenuo s modernizacijom, jeste autoritarni tip kulture. Ono čega mi ne možemo da se otresemo, a kao hoćemo da nam se desi. Ne može da nam se desi ništa bolje. Ne možemo da govorimo o modernizaciji ako mi imamo jedan tip razvoja, tip kulturnog razvoja koji nas kroz vekove prati i ništa se nije promenio. Nama trebaju, mi se neprestano zadovoljavamo vođama. Mi se ne zadovoljavamo, dakle, jednom kritičkom, mislećom elitom koja može, ima pravo i mogućnost da dovede u pitanje jednog neprikosnovenog vođu. Od Karađorđa, od Milana, od Obrenovića, od silnih dinastija elita. Ja studentima pola u šali, pola u zbilji, shvatam da ovo nije predavanje o što mi sad govorimo, ali ja recimo studentima govorim. Od 25.000 vojnika s kojim je Karađorđe krenuo u Prvi svjetski rat, samo je jedan bio pismen. Od prvih sudova koji u drugoj polovini 19. veka kreću da se formiraju, imali ste nepismene sudije. Ne. To je ta linija koja nas nazovi modernizacija koja nas prati. Dakle, imamo jedan autoritarni tip kulture koji ne dozvoljava da se iznutra stvaraju komponente, pretpostavke za jedan taj poželjni sveopšti razvoj. Nastavljamo da čujemo gledalce, imamo na liniji. Izvolite, u programu ste. Dobro veče. Dobro veče. Predstavite mi se, samo malo glasnije, molim vas. Slobodan iz Leskovca. Izvolite. Čujemo se. Prekinuta je veza. Da li ima još nekoga na vezi? Nema. Da, kolega je spomenuo tu autoritarnu crtu koja jeste dominantna kod nas. Uopšte i to nam je prosto jedna istorijska zadatost. Mi sada u situaciji kad su političke elite vrlo zatvorene, znate, imate jedan prestoni centrizam gde imate sve što se događa se u tom, da kažem, centru. Dok imate, jako je teško ući u taj zatvoreni krug političkih partija, znate. Danas političke partije više ne reprezentuju interese. One koje, ono što se obeća na izborima i tako dalje, oni se bave nečijim drugim interesima, znate. Ono što se pravilo kod nas i ono što se javno obeća u izbornoj kampanji, to se ne ispuni, ali ono što se tajno obeća sa određenim podzemnim, kriminalnim, tajkunskim i ostalima, to se obećava. Naravno, na nivou na tom nivou, dakle, građani Srbije treba da budu više kritični prema nosiocima javnih funkcija, naravno, kritički u smislu i organizovanosti unutar samog društva i prilikom izbora. Znate, ove političke elite, političare koje sada imamo, znate, oni nisu pali s neba, oni su svi dobili neko uporište, odnosno podršku u biračkom telu, znate. Ali vidite da i ljudi tolerišu jednu situaciju sterilnih institucija koje bukvalno ništa ne mogu da učine.
Vi sada, ako se setite prvih višestranačkih izbora u Srbiji, da. I ako uporedite ta pitanja koja su objektivno bila problem, ne kako su ih definisali političari, i ako sada uzmete agendu problema koja treba rešavati, onda se vi pitate čemu su svi ovi izbori bili, zašto mi plaćamo ove političke partije, one su zaista skupe, s obzirom na to da ništa značajno ne... Da vam postavim pitanje, apsolutno, naravno, u pravu ste što se te priče tiče, ali naš narod nešto ga tera, bez obzira što on nema šta da jede, što jedva skrpi kraj s krajem, da glasa te političke strukture upravo koje su trenutno na vlasti. Da, što kaže vaš malo pre kolega, to je ono, tražimo nekog vođu. Da, to je sad, po mom sudu, to je sad više stvar psihologije i mentaliteta. Pa kakav je to mentalitet koji radi protiv sebe? Pa znate, to je... Znate, mi smo sad u ovom jednom tranzicionom procesu, nalazimo se u jednoj, ja sad da kažem, u nekoj vrsti tranzicione depresije, možda to nije ni dobar izlaz, ali mi se povlačimo, nalazimo se u nekom stanju apatije, nezadovoljstva, mi se povlačimo. Meni se čini, kada pogledate na nivou tog kolektivnog mentaliteta, kolektivnog nivoa, individualno, da mi prosto odustajemo od života, nedostaje nam taj aktivizam, nedostaje nam ta vrlina građanske hrabrosti, nedostaje nam onda se suočimo na pravi način sa problemom. Mi više, to je možda ključ na onom individualnom, ako hoćete, i sociološkom, i psihološkom, i ljudskom nivou, da se na pravi način suočavamo sa problemom. Mi bežimo od problema, umjesto da se suočavamo sa problemima na pravi način. Govorimo o promjeni. Svi hoćemo, svi je želimo i očekujemo. Ali ništa ne... Ali hajde zamisliti jednog političkog prvaka koji bi se pojavio ispred bilo koje postojeće, ili zamislimo jednu novu političku opciju, pošto su i one već bukvalno iz mjeseca u mjesec rađaju, koji bi izašao sad pred medije ili pred ljude ili u političkoj borbi tako dalje i rekao ljudima da treba pre svega sami sebe da promene. Znači da počnu da plaćaju račune, da počnu da se odnose prema radu drugačije nego li što se to sada odnose, je li tako? Da redovno dolaze na posao, da ne zabušavaju, da ne kradu, da ne uzimaju od državne i društvene imovine, pošto više ne znamo ni kako se sve to zove. Pa kako bi prošao taj čovjek na izborima danas u Srbiji? On bi jako loše prošao. Mi volimo političare koji nam tepaju, koji nas drže u lažnom ubeđenju kako smo mi dobar narod, kako su svi drugi krivi, samo mi nismo, samo kako smo mi tako dobri. Kako da smo dobri, toliko nedorasli da kao mala jesmo, deca volimo da slušamo jesmo, bajke? Jesmo, apsolutno jesmo. Mi uživamo u populističkom principu. Mi se samo zadovoljavamo time što nam neko kaže kako su nam sve drugi krivi za ovo što nam se zbiva. Već moj nastup sada u ovoj emisiji može izazvati nečiju nezadovoljstvo što ovako govore. Ta istina će sigurno da zaboli, naravno. Upravo tako. Ali hajdemo da govorimo o nečemu što podrazumeva temeljnu promjenu i preobražaj, počevši od samih sebe. Pitate me malo pre situacija, obrazovanje i tako dalje. Od 90-ih najsrećnijih, što se kaže od Miloševića na ovamo, šta su fakulteti u Srbiji danas? Rezervoari koji zapravo usisavaju nezadovoljnu omladinu. Opet se možda neće neko složiti s ovim što kaže. Ali onog trenutka kad država dozvoli da zaista postanu neki kriterijumi, vrlo bitni i na najvišem nivou obrazovanja, mnoga deca neće moći da se školuju i obrazuju. Ta deca će onda uraditi šta? Izaći će na ulicu. Da li aktualnoj političkoj vlasti i bilo koje drugoj vlasti treba deca na ulici? Deca, figurativno rečeno. Razumemo se. Mladi, nezadovoljni ljudi koji nemaju posao, socijalnu sigurnost i perspektivu. Hajdemo, pustimo svima neka studiraju, hajdemo da pomerimo taj rok odrastanja, hajde da svi budu studenti do 30-35 godine. Da kupimo neki socijalni mir, a dokle da ga kupujemo? Godine, dok ne utihne taj potencijal nekih ljudi koji mogu nešto da menjaju. Pa neće valjda ovu zemlju da menjaju penzioneri, neće da je menjaju i nezadovoljni radnici. Menjeće nezadovoljna omladina, dakle oni kojima jeste vitalni interes da se nešto menje. Međutim, ne mogu da je menjaju ako imaju svakojake povlastice koji sistem u kome sada žive i odvijaju se i školuju se, im sve to dozvoljava. Pitate za Bolonju. Mislim, ne možemo mi protiv vetra, ne možemo mi protiv ne znam ja kakvih prirodnih struja. Bolonja je normalna činjenica koja postoji svuda u svetu, pa postoji i kod nas.
mnogi će studenti reći, postoje nedorečenosti u principu primene Bolonje, najčešće što se tiče profesora. Dakle, mnogi profesori, umjesto da zaista sprovedu Bolonju, skratili su četvorosemestralne predmete na dva semestra, podelili udžbenike umjesto na dva na četiri, od jedan na dva, i to su učenici koji, to je ono o čemu se uči. Krajnje simplifikovano govorim za one ljude koji nas sad posmatruju. Nije baš ni sve ni tako. To je jedna strana priča. Druga strana priča, pa šta to znači kad ja kao profesor, kad Slaviša kao profesor, ne može danas od jednog normalnog čoveka u 20 godina ili koju godinu više da dobije složeni pet rečenica u odgovor. I vi morate da ga pustite? Kako? Ja tom mladom čoveku treba da objasnim da nije poenta da on dobije šest, nego da treba da nauči neko znanje koje će mu biti osnovice za sutrašnju perspektivu. Ovdje se ne uči zbog znanja, nego se uči zbog ocjene, zbog upisa sljedeće godine. Tako, zbog skupljanje poena, daj da skupim ja poena, da li sam nešto naučio, nije bitno. Da li ta Bolonja... Kao što u srednjoj školi se dešava, recimo da u drugom razredu srednje škole, naiđemo na slučaj da vidim, ja recimo na mojim časovima vidim dete koje izgleda, vidim da je neki problem. I ja shvatim da on ne jedva zna da piše. Zvolite, gospodine Kovačić. Da, htio sam da kažem, cilj tog bolonjskog modela jeste bio da se olakša sistem studiranja. A znate u kom smislu da se olakša? Ne da se skrati materija, ne da se kriterijum spusti, da se olakša u didaktičko-pedagoškom smislu. Tako, znate, da se, da se podeli... više pažnje posveti studentima, da imate manje grupe. Kako ćete vi, ja imam recimo koliko grupa po 50, recimo imate kod nas na fakultetu, šta ćete vi da radite sa 50 ljudi u grupi i tako dalje. Dakle, mi smo ga potpuno pogrešno i protumačili i primenili. Naravno, mladi ljudi koji završavaju srednju školu bolje je da idu na fakultet nego na ulicu. I sada je kriterijum upisa na fakultet. Znate, vi sada kad recimo uzmete prijemni ispit za fakultet, to je nivo osnovne škole recimo. Uzmite sad recimo sve pravne fakultete u Srbiji, mislim na državne, tu se polaže srpski istorija, to je nivo osnovne škole. Jer mi moramo da upišemo i mi moramo da živimo. Upišete, i tako dalje. Ali kad upišete, govorim... šta se dešava? Dešava se da vi morate da pustite određeni broj studenta pređe u drugu godinu. Znate zašto? Da bi opet moramo vi imali posao. Znate zašto? Da ste... Zato što ako nam se smanji broj upisanih studenta u narednu godinu, nama iz budžeta smanjuju od plata. Kvote, tako. Ili će vam student otići na privatni fakultet. Tako da su kriterijum koji je evidentno, tu možete da ga hvalite, ne cvetaju ruže ni na državnim fakultetima, ali očigledno da je tamo smanjen kriterijum i da studenti odlaze. I da hoću da kažem, ne može svako da studira, znate. Znači, studiranje je jedna ozbiljna stvar. Ne, može svako da studira, ali ne na ovaj način. Ne na ovaj Ovo način. Nije studiranje. Da. To nije studiranje. Jer mi smo... Borimo se za vrhunske principe u bilo čemu što radimo. Da li je to politika, da li je to obrazovanje, da li je to ekonomija, privreda. Svako od nas želi, hoće i treba da bude rukovođen upravo tim principima. A mi imamo autorni tip kulture, imamo jednu imitaciju zapada. Mi smatramo da će nam bolje biti, jer nam je skučen prostor, teritorija i vreme unutar kojih treba da proizvedemo promene koje su evidentne i nužne, je li tako? Mi smatramo da ćemo tu raditi kako? Tako što ćemo imitirati taj zapad, preuzeti nekakve programe, instance, planove i reći evo od sutra nam je bolje. Ne, treba dati lični pečat nekakvim promjenama. Ta promjena koja se zbiva treba da bude obogaćena kulturnim ambijentom unutar koga se sada ovdje živi i postoji. Dakle, nije dovoljno prepisati pravila, preuzeti institucionalne zakone i tako dalje i reći evo postoje institucije. Ne postoje institucije i dalje u Srbiji ne postoje. Ne postoje jer nemaju delokrug svog rada. Vi imate dakle jedan vrhovni princip, to je vođstvo neprikosnovenog prvaka, jel tako dalje, koji će nam obećati kao, jel tako, u delima najpoznatijih srpskih pripovedača, jel tako, Sterije Popović i svega ostalo, idemo putem, slepi vođa nas vodi i to je to. To je ono što je nama dovoljno, da nam kaže da će nam... Tužno je što je to istina. Biće nam bolje, dovoljno je da nam to neko kaže. Šta smo mi uradili da nam bude bolje? E, ako neke stvari počnu tako da se malo odvijaju, da se kritički zateže na najnižem, na prvom nivou, na prvoj stepenici, a to je da se pitamo gde smo i u čemu mi to sada živimo, u kakvom mi to društvu živimo, kakvi smo mi ti, ja pitam studente svoje, na primjer, da li vi imate nekog prijatelja koji nije Srbin? Pod navodnicama, nesreća je, živimo u relativno homogenom društvu.
Da li imate nekog prijatelja koji je, na primjer, za ovo naše podneblje, Rom, Albanac, Mađar ili tako dalje? Da ga ne pitam da li ima nekog prijatelja Nemca, Amerikanca i tako dalje. Da li ste ikad bili u prilici da odete izvan granica Srbije? Da, to sam. Dakle, u takvoj jednoj zatvorenoj atmosferi vi ne možete da očekujete ljude koji, što smo rekli na početku, koji su otvoreni, spremni za... Oni su u neprestanom strahu. Većina dece kod nas nije izašla iz Niša, ne iz Srbije. Tako je. Srbija je u apsolutnom, viševekovnom strahu od neposrednog okruženja. To okruženje nikad nije bilo podsticajno, nego neprestano bilo okruženje od koga se plašimo. Najnovije generacije u 21. veku su takođe generacije koje žive u takvom okruženju. Mi se vraćamo na te prežitke, na patrijarhalne obrasce gde treba tradicionalna zadruga da nas vodi u 21. vek. A šta mi živimo? Meni, nasmejeće se ako me sluša, meni moja sestra koja drži dragstor, kaže, pomreše mi nekoliko penzionera u poslednjih mesec dana. Pao mi promet u dragstoru. Penzioneri su jedini koji imaju stabilne prihode od kojih izdržavaju ne sebe, nego čak i unuke, nego čitave porodice. Ej, o čemu mi razgovaramo? O kom mi prosperitetu pričamo kad mlad čovek sa svojom decom živi od očeve penzije? E, to je situacija u kojoj Srbi dema. Nemojmo da se lažimo. Nemojmo da dižemo u nebesa priču kako smo mi ne znam kakav narod. Hajmo da vidimo ono od čega jesmo, a mi smo to. To je naša priča. Evo, mi ispričali smo gomilu ove priče, a meni ovo ništa ne zvuči ni malo optimistično. Dajte malo nekog optimizma, Kovačeviću. Pa znate šta, snaga... Ima li mesto optimizmu u ovakvoj situaciji? Snaga, vitalnost pojedinca, grupa i čitavi kolektiviteta se izražava u tome da se upravo iz ovakvih stanja čovek izvuče i da krene negde. Znate, tu se u stvari pokazuje ta vitalnost čoveka. Koliko ćemo mi uspeti u svemu ovome i sami ćemo videti, ali u svakom slučaju nam je potrebno preispitivanje, jer mi na stari način u novim okolnostima ne možemo. I to se i pokazalo. Na stari način, ne samo u svakodnevnom životu. Ovo je nekako novi način, ja vidim neki novi način koji je totalno red... Nije to nazad. Novi način, znate, to je jedan neadekvatan odgovor na, znate, mi ne znamo da odgonetnemo zagonetke vremena koje je pred nama, u smislu, ne samo u smislu našeg društva, nego u smislu i globalnog i međunarodnog i okruženja i tako dalje. Prosto mi nismo izolovano ostrvo. Kad kažete mi, mislite na narod naš? Mislimo na narod, na društvo. U kome smo. Dakle, kako god da okrenemo, mi moramo jednog trenutka da sednemo, da se preispitamo. Evo za početak, da, znate, opet je možda društvo mesto gde odakle sve. Možemo mi da uvedemo institucije, ali ako one nisu ukorenjene u društvu, pa i vrednosti, ako one nisu usađene, ako one nisu usvojene, znate, od danas do sutra, odnosno prave vrednosti, nažalost, od ovih političkih elita koje samo cirkulišu sada, mi nećemo moći imati i nama predstoji jedna ozbiljna politička kriza, u tom smislu politička kriza elita, jer kao što vidite, ovi koji su sada, oni su se svi pokazali. Dovoljno su istrošeni da, ja ne znam šta više treba da se desi, da oni shvate, ako već narod ne shvata, a narod će shvatiti jednog trenutka. Znate, jedno mora da dođe do te kritične mase, da se gde će se videti da od ovih, koliko god da ima možda pojedinačno sposobnih ili ne, jer nama je sistem kao sistemska greška, odnosno sistemski defekt. Mi možemo da menjamo ministra ovog ili onog, da rekonstruišemo vladu 6 meseci, ali mi treba da menjamo sistem. Dakle, mi imamo sistemski defekt koji treba. Mi moramo da ustalimo institucije koje će da funkcionišu, koje će da budu autonomne, koji će da rade svoj posao, da nam se ne bave vladike politikom, a političari religijom, da se i tako dalje. Prema tome, to je... Svako treba da radi svoj posao na najbolji način. Ako bi se dozvolilo, ako bi postojala i društvena i institucionalna prohodnost da svako radi svoj posao onako kako dobro zna, onda bismo mogli da krenemo neki korak napred. Ostajemo i... Izvolite, gospodine Todorović. Sigurno će se svaki obični, pošteni, normalni građanin Niša složiti kad kažem da kad krči stomak, teško je razmišljati o ne znam kakvim visokopadnim temama. Teško je čak biti otvoren za onog drugog o čemu ja
na čemu ja insistiram večeras i tako dalje. Dakle, to je razumljivo. Ja nisam ekonomista. Voleo bih da odgovor na pitanje da će nam biti bolje zavisi od toga da li ćemo razvijati pojedine grane industrije, poljoprivrede, turizma i tako dalje, a ne možda neke druge koji su do sada. Voleo bih da to bude konačni odgovor. Ali iz perspektive profesije kojom se bavim, dakle, onog čime, šta radim, čime se bavim, ja sam duboko ubeđen da to zrnce prosperiteta i modernizacije, kako smo je nazvali i definisali večeras i u čemu smo pokušali da budemo, da damo makar kakav suvisli odgovor, leži pre svega u kulturi, nauci i umetnosti. Onih ljudi koji na neki način danas korespondiraju sa svetom, koji imaju kontakte sa svetom, koji su prihvaćeni, koji mogu biti reper ovog podneblja ovde. Da bi se ovo što kažemo, sistem vrednosti, vertikala u glavi, da bi se promenilo. Dakle, ne možemo mi bazirati perspektivu i budućnost zemlje i grada u kojem živimo na takozvanoj retradicionalizaciji. Da. To je pseudotradicionalizacija. Ne možemo mi da se izvučemo iz situacije u kojoj se nalazimo pozivanjem na svetosavski mit, na, ne znam, na nebeski narod i tako dalje. Ako hoćete, nas to ne može izvući. Nas mogu izvući dobri primjeri ljudi koji su uspešni pojedinci u poslovima koje rade. I onda oni mogu biti reper i parametar novim generacijama koje dolaze, da dolaze na univerzitet da bi stekli znanje koje će im obezbediti perspektivu u budućnosti. A ne da dolaze na univerzitet da bi kupili diplomu. Tako je. A ne da dolaze na univerzitet samo zato što nemaju šta da rade pametnije u životu. Da. Ili što se ja vrlo često našalim sa svojim kolegama i koleginicama, kažem, svako dođe iz različitih razloga na fakultet, a neko i da se uda i oženi. Da. I to je u redu, ali nemojmo da to bude jedini razlog zbog čega se dolazi na fakultet. Naše vreme je isteklo. Ja se još jednom zahvaljujem što ste izdvojili vreme za naše gledaoce. Jeste da smo mi dotakli tek možda malo po dnu jednu temu koja je jako bolna za naš narod i uopšte za celo ovo podneblje. Nadamo se da ćemo se sretati ponovo i razgovarati na sličnu temu, ali u boljem tonu. Pa da, mislim da i televizija, odnosno mediji, treba mnogo više pažnje da posvete ovim temama, ne samo da se iscrpljuju na informativnim programima i na industriji zabave, nego prosto taj obrazovni program, vaspitni ili već kako da ga nazovemo, mora da bude mnogo, mnogo više i prostorno i sadržinski zastupljen na televizijama. Hvala vam još jednom. Hvala poštovani gledaoci, hvala što gledate, što pratite naš kanal. Ostanite uz Belamina pravostanost.